telefonu i dobar dan, dragi naši. I pozdrav svima. Koliko vas ima? Koliko vas ima. Šta pričam ja? Šta ja pričam? Trebali smo vam snimimo ovo juče, ali smo odlučili da to ipak ne radimo. Tako da ćemo to ipak danas uraditi. A ja ću da isključim ovo sad telefona. Što? Potrošiš je baterije, možda puno. Neće. Misliš? Ne. Dobro, mogu sad ja nešto da kažem? Da. Želim Jovana da poljubim. I želim Jovana da poljubim. Želim da se zahvalim svim ljudima na divnim komentarima. Malo smo ovih dana napravili, odmorili smo Jovana i ja uz ovo hladnije vrijeme. Da, iskreno prijavno. Malo smo iskulirali od svega. Što se tiče nekih... Dobro, to ću svakako pričati što se dešava oko kuće, kako ide sređivanje. Ali svakako da se zahvalimo svima što ste uz nas, lajkujte ovaj video, ostavite komentar, budite znaš kao što jeste. Hvala na lepim komentarima, a naravno hvala i onim ljudima koji konstantno traže neke zamerke i ostalo. Eto, vidjeli ste da smo bili u Beogradu, da li imaju neka pitanja na našem posljednjem klipu. Wow, bravo! Ja bi to pretvorila u to. Koje? Ove Q&A je pretvorila u to. Pa dobro, odgovaramo na pitanje i čitamo komentare svima. Dobro, ali ja ću se čitam i zvonit ću se. Ja sam izdvojila neka... Ali pazi ovo, pošto prošli put smo pravili, Jovana pravili smo više, kaže, ne želim nikog da uvredim, ali virša i pasta mi zaista nemaju nikakvog smisla. Virše bi trebalo biti zabranjene zakonom jer su više nego diskutabilnog sastava. Prvo, ovo su bile halal virša, znači ima halal certifikat. Halal certifikat mora biti provereno čisto zdravo meso, po halal standardno određeno ne može da bude nešto potvoreno. Glupost. Ali... Svi jedu viršle. Ko ne jede viršle i ali svakako, ono kao, kad se setim, ono old school jelo koje je bilo u svim mogućim kućama, bilo ono, to su se naravno zvale makarone i špagete, naravno nije bila pasta, nego kao što je bakin kolač, nije waffle nego bakin kolač, ali okej, ajde imate pravo da se ložite. Uvek su se makarone jele pavlaka kečap. A uvek, uvek, znači tovariš, brate, pa kad imaš slatko, baciš slatko, pa baciš, ja znam, bile su ono makarone sa šećerom, ajde ovdje Mađarska jela, pa se bacala preko toga. I onda kao, sad odjednom otkad je to postala pasta, ne ide, to ono kao, sve vrijeme dok se Kadajf družio sa orasima, bio je ono, nemam pojma, glupo jelo, onda je počeo sa pistaćima, pa kao postao je ono, menaz, minjan. Da. Tako da, to su neke fore koje ja stvarno, kažem ljudima uvek. Ali ko je probao ovo stvarno preukusno. Ja uvek kažem ljudima, brate, ko voli da jede i ko zna... Možda im samo kako izgleda kad se ugasi. Upali. A? Upali ono, aj upali makinjaž. Ovo je mnogo. Idemo ovdje na telefonu. Čekaj da ugasim. Lepše mi je ovako, prirodniji smo nekako, ovo mi je mnogo jako. Šta sam htio da kažem, nemam pojma. U suštini, brate, jedite šta hoćete, ja u kajganu stavim, brate, i paštetu, i sir, i majonez, i pavlaku, i grekus, i jogurt, i luk. Sve što se nađe u frižideru. Sve što nađem, ja to potovarim, uopšte ne postoji kao pravilo, nešto ću ili nemam pojma. Hoćeš ja sad? A? A ti čitaš šta? Ajde ja ću to gdje čitam. Šta ovo s komentarima? Što? Ajde ja ću to gdje gleda komentare. Pitanje je kako se nosite sa negativnim komentarima. Pa iskreno, mislim, znate sami ko nas prati duži i ko je uz nas ima mnogo više pozitivnih komentara nego negativnih. Iskreno, mene to nešto ne dotiče, nikad me nije ni doticalo od prvog dana, od kad sam s Dejanom, nisam se nešto obazirala na te negativne komentare. Vidim da ih svako ima i da smo mi negdje na sredini, da ima mnogo gorih slučajeva. Što je meni jako žao, pogotovo kad ne ženska osoba trpi to cyber nasilje. Ali mislim da će se tome stati na put vrlo uskoro i jedva čekam iskreno da vam kažem. Da krenu da se rešavaju takve stvari, jer stvarno je uzelo maha i uopšte mi se to ne sviđa. Ne pričam za nas, generalno pričam za devojke prvenstveno, koje trpe teror bukvalno. Ni za šta. Šta je s kome? Kakvi su
verovatno je video otišao je na strana drže. Ne, recept je postao viralan. Ne, ti Ja moram da uđem. Nemoj ulaziti, nemoj. Vi znate da sam Nemoj, ti ćeš se ložiti, nemoj. Neću, neću. Imaš ta pitanja nemoj ljubim te. Dobro, aj nemoj. To ću ostaviti ja za neki drugi video. Zatvorim se prozor, nemoj veze. Neću, vidimo se. Radi mi mašina. Dobro, ovih ispod ovi naši. Pozdrav za naši ljudi. Ljudi, koliko negativnih komentara, svaka čast, volim to. Meni je... Moram da ugasim ovo, brate, ne znači mi ništa. Pa ne ugasi, zato što, pa ne gledaš, a troši bateriju i telefona i Ako čujete, radi mi mašina i radi na ventilator. Tako da znate šta je problem. Će da ugasim ovo ugašeno. Povezali smo se da gledamo na telefon, ali sad sam ugasio. Da, još jedno stvar da ne zaboravim. Neću čitati standardne komentare, znate već koji su standardni komentari. Da malo promenimo i da bude zanimljivo, zato što svaki put kad uđete kod nas na ovakav tip videa, svi su iste pitanja i svi odgovaramo na iste pitanja, mislim da to više nikome nije zanimljivo, tako da sam malo promenila. Što me je baš zanimljivo? Meni nije zanimljivo, zato i neću odgovarati, tako da... Ne, stani, moramo ovo da preletim. Neka pitanja koji su lično meni zanimljivo. Znači, prvih 10 komentara na ovom YouTube-u je toliko neverovatnih, kao ono... Vidjela sam ja, pročitala sam. Koga briga, pazi, prvo video ima skoro 900 lajkova. 900 ljudi se svidjelo, ima 10 nekih loših. I za kuhinju, da je skrnava i tako to. Meni Moje kuhinje u Beogradu, sad ću vam, moram da kažem, ali moram to sam vidjela jučer. Mi u tom stanu nismo 3 mjeseca sigurno ušli u stan. Pa tako. 3 mjeseca. Moja kuhinja u Beogradu je čistija od vaših WC-a. To ću, samo ću vam to reći. Inače, Jovana kad se obraća se ljudima na negativnim komentarima, ne vama koji ste normalni. Dobro, oni to znaju. Ili ne komentarišete. Oni to znaju. U suštini. Znači, vidim sad komentare. Ja stvarno, mislim, u suštini, kako da objasnim ljudima koji sad prate ovaj video negativno komentarišu. Vaš negativan komentar meni doprinosi. Isto koliko i pozitivan, s tim da pozitivne komentare volim i hvala ljudima koji komentarišu pozitivno i ako ne moraju, meni je drago da ostave pozitivan komentar. Ali smatram da ljudi koji ostavljaju negativan komentar su psihički loše. Zašto? Zato što ja u životu nisam pogledao nešto što će me isprovocirati i da ja to gledam i zapazim detalje i komentarišem i nebitno da li će biti ekstremno loš komentar ili... Znači, ja stvari koje mene onako ne zanimaju da li će me nešto iznervirati, nešto ima para ljudi s interneta koje sam blokirao, ne mogu da mi izlaze, ne volim da mi izlaze, i zato što neću da gledam uopšte taj neki kontent. I to ja nisam otišao napisao komentar loš, negativan, ne. Znači da ljudi da dođe neko i da ti napiše negativan komentar i da se svađa da li išla ide u pastu ili ne ide, kakva je kuhinja, šta nas dvoje radimo, šta ne radimo. Znači, od toliko ljudi, znači s obzirom da ljudi koji negativno komentarišu masu na internetu, su ljudi koji konstantno traže likove za koje će da se zalepe. Znači, oni moraju da imaju par ljudi koje gotive i par ljudi koje ne gotive, tačnije veliku većinu ne gotive. Da, definitivno. I sad, ti dolazimo do toga da ti ljudi koji postavljaju negativne komentare su najveći posmatrači i najveći, kako bih nazvao, najveći fanovi koji postoje su ljudi koji negativno komentarišu, jer on mora da te prati, da te gleda, gledaš nešto što ne voliš i komentarišeš loše. Ti znači moraš da si toliko psihički otišao da ti komentarišeš i da ti ispratiš nešto što ne gotiviš, zato što smatram da negde zdrava osoba koja uoči problem kod bilo koga, evo na primjer imate na internetu ove što ih zovu digitalcima, ja nikad nisam otišao da komentarišem tog nekog lika, da li je to meni smiješno, nenormalno, pretpostavljate na koje osobe mogu da mislim, aktivni su uvek po TikToku. Nikad nisam otišao da pišem da je taj neko digitalac, šta radi, da li se nalazi u kafiću, ne zanima me, brate, ono kao, smatrao bi sebe ludim da komentarišem nekog luđeg. Znaš kao, ako sam ti ja nenormalan ili Jovana, onda si ti još nenormalniji jer ostavljaš svoje pametno vreme kod nas, ali s tim završavam, tako da, suma sumaru, svaki komentar je dobrodošao, hvala na tim komentarima, hvala i na lošim komentarima, zato što s tim pokazujete da vas nešto ovde provocira i gledate, jer u suštini od loših komentara zavisi da li će video biti gledan ili ne,
jer ljudi kad se uspale tad ide sve. Tako da u Samo suštini ne možete da me uvredite nikad, ni mene ni Jovanu, ali mi bude smiješno da vidim, Jovana ja bukvalno nikog ne, mi snimamo naš dan, da je najsocijalniji, da jedemo govno, da jedemo govno od kera, od mačka, jedno od drugog. Brate, to je moj dan. Znaš, ono kao, ne moraš gledati, ne moraš... A dobro, ali ja želim da oni snime njihov dan. Ne. Ali ja to želim. Stani, ja bih volila da svako snimi svoj dan. Oni se ne snimaju, ja govorim isključivo... Naravno se ne snimaju, nije se ne bi snimila sam tako. Znači, ja imam pravo, brate, da se ja se nekak sam najbolestio, znači da bi ti sad otišao u neku ustanovu i stojao na vratima i dobacivo ljudima na prozor kao kao što radiš, to ti isto ova, znači ako sam ti ja nekog psihičkog stanja, možete me slobodno zaobići, ali svakako hvala što ostavite komentar što pomožete našem videu da napreduje. Da, ne mogu nije, sad se oladila. Mislila sam da će me pecnuti, ali neće. Kaže, moja žena je postavila upit za krečenje, mene zanima da li radite sami ili u paru. Vidi ga, Stebo! Pozdrav, vidjeli smo da radite krečenje, pa nas zanima cena. Pa radimo, ali za vas, pošto ste nam drugari, pa... Ali može kompenzacija? Da. Pošto sam video sam da momče vrhunski zavrće šrafove, one. On bočnu stranu stavi na leđa i to funkcioniše. Realno treba bi nam naplaćen krečenje. Pa bi. Uopšte, baš sam dobro ovo krečio. Da, iskreno, da. Jezda sam ufleko vrata i sve ljudi bi mene jurili. Ajde ja tako malo. Ajde, čitaj nešto. Ajde, čekaj. Baš se slatko, samo tako nastavite. Ja ostavila telefon, ja samo došla sa snimom. Čestitam na prinovi, hvala puno, nastavljamo jako. Jesse, mašina Jesse, brate, moj pozdrav za brata iz teretane, divni ste, hvala. Standardno, rekla sam da neću čitati standardne komentare, zato što me dosadne su mi više. Pitanje jedno koje konstantno dobijam i to dobijamo generalno i od bliskih ljudi i od ljudi koji me ne znaju, a koji me vide prvi put. Šta ja radim sa kosom? Ljudi, ja sa kosom apsolutno ništa ne radim. Meni kosa, to, mislim, hvala Bogu, takvom brzinom raste, imam je mnogo kose imam, ali bukvalno ništa, niti koristim neke skupe preparate, niti šampone, maske. Normalno je operem sa nekom drogerijskim šamponom i maskom i to je to. Bukvalno, apsolutno ništa. Bukvalno. Možda me prozivaju za bukvalno. Pa dobro, kad to konstantno govoriš, to ti je Keva rekla. Da. Ali to je moja uzrečica, imate ih svi tako. Nema svi. Svi imaju. Koja je moja uzrečica? Ma imaju svi uzrečice. A koja je moja? A pusti, ja ću da imam do kraja života, meni se tako... Ne može do kraja, to previše. Dobro. Pozdrav za vas. Možete li reći šta ste koristili za pomoć da se desi trudnoća? Ja sam pričao već da postoje suplementi koji su namijenjeni za muškarci i koje muškarci da koristi. Ja sam radio trening, najbitnije je trening nogu, zato što trening nogu pokreće tvoj lični hormon. A s druge strane sam koristio od Suzane Ideje, od Zeta, Shilajit. To sam koristio zato što ima dosta minerala, jako je zdravo i bukvalno utiče na sve kod muškarca. I jako je dobra prirodna baza, to je smula. I imaju par suplemenata koji mogu da se koriste, to je L-arginin i L-citrulin. Tako da možete to da koristite. Ono što postoje kao testo boost i to su gluposti. U suštini ovo su vam najbitnije stavke, ali ono što je bitno da muškarac radi, da radi trening nogu i da se potapa u hladnu vodu. Ali bukvalno, kao ljudi se sprdaju sa tim stvarima, stvarno ta hladna voda za muškarca je jako dobra, ono kao kad pogledaš pre kako su ljudi živali, gdje su se kupali, štancali su se, brate, ko štenad. Jako je to bitno, zato što može se desiti da muškarac tamo na onom mjestu ima, da mu je kao pretoplo, to zna da uspori, znate šta, zato što ne mogu da izgovaram sve reči, zato što ne bi zbog YouTube-a, posle moram i da bipujem, a ne znam da li ću se setiti da bipujem, tako da što se više hladi, to je pokretljivije, zato što su možda od prevelike toplote, oni mogu da uspore, da umrtve se, ne budu funkcionalni, brzo se razlažu, ima koliko traju, znam kad sam radio uopšte generalna morfologija, tako da to su neke određene stvari kao koje muškaraca može, ali najbitnije je trening nogu, i najbitnije je da uzme neki dobar suplement. Da, što se toga tiče, pišite nam ili meni ili Dejanu, ali bolje meni, zato što ću ja previdjeti od Dejana. Pa imam ja i sliku, slikala sam, to ne bi zaboravila, pa mogu vam poslati. Kako napreduje kuća, to je pitanje koje sam dobila milion puta. Kuća napreduje lepo, postepeno, polako, nigdje ne žurimo.
Vidite sami da smo sredili i sobu, ima tu još, nismo plafon završili, kupatilo. Hodnik završavamo, sutra bi trebalo. Zavisi kad budete vi gledali ovaj video. A svako ćete gledati krečenje. Sutra bi trebalo da se kreče i da se udari taj visoki sjaj. Ostala je kuhinja, ostala je ova soba samo treba da se uradi isto koji ovdje, da se uradi ovaj pod. I da se stavi lamina, da se unesu stvari, to je sve glupost. Ali ovo ostalo, generalno, završavamo polako. Aha, pa da, iskreno da vam kažem, čuo sam se sa bratom, naravno ne Davida, da se ništa da radi. Struje treba da dođe se radi u narednih mislim, imamo mi struje. 5-7 dana, pa ne, ima struja ovdje, nego da se naprave utičnice u kuhinji i u dnevnom boravku. Jer hoćemo što više da ih imamo, mislim da... Da, a i deo... Svi kurblaju sa utičnicama i sa... A i deo gde će biti, gde će ići klima, pošto to vam nismo rekli, dobili smo klimu od moje mame, pozdrav za mama Biljanu, evo je klima ovdje, čeka da ugleda svetlost dana. Inače, ne znam samo kada se dogodio taj nagli skok, ali da je majstor za montiranje klime skuplji, ili skup faktički kao klima, ja to nisam znao, da nemam pojma, kupiš klimu, dodaj crevo, dodaj ovo, majstor, pečat, ne znam šta košta izuva iz gaća. Tako da, sa struje dogovoreno, čekamo brat da dođe da pogleda situaciju i kaže šta bi bilo najbolje. I onda ćemo da menjat ćemo utičnice, menjat ćemo prekidače što se pale svetla. Treba da promenimo plafonjere i da se napravi što više utičnica. Čim stavimo utičnice u kuhinju, idemo po kuhinju. Znači, bukvalno to će svi... Kad se uradi struja, bukvalno sve brže i brže ide. Uradi se struja, ulazi kuhinja, rešava se dnevni boravak, rešava se krečenje, gledati na onaj jedan zid treba da se stavi gips. To kad se uradi dolazi laminat i bukvalno nema, mislim za prvu ruku je to. Ostalo je sve posle estetika, šta ćemo probijati, dodavati, onu trpezariju što smo hteli. To ćemo sve posle da odradimo, ali za sad je ovo najbolja solucija koja postoji. Da li planirate venčanje? Planiramo. Ne, ja sam rekla da to neću čitati. Pa nemoj ti čitati jasno. Planiramo, mislim, venčanje kao venčanje. A planiramo sve, planiramo i da se uzmemo... Svadbu kao svadbu, ne. I da stanemo na venčanje kao venčanje, da, to smo vam rekli. Mislim, planiramo, sve će se to dogoditi kad bude trebalo se dogoditi. I naravno vi ćete upućeni vidjeti sami da snimamo sve, samo ne snimamo u WC kad idemo, a izgleda ćemo i to početi. Ja ću početi kad ide da se baci, brate, za ove... Planiramo venčanje, planiramo ne svadbu, ali planiramo venčanje. Sad ljudi će uvijek reći kao će biti crkveno, će biti šerijatski. Ovo je. Ja izbegavam. Ćemo popodne tamo u crkvu, a uveče ćemo ići... A što uveče? Šerijatski. To možemo i zameniti. A ljudi uvijek to je stvarno ne interesa, ali u suštini zato što će sigurno, vjerojatno i postoji komentar. Ali planiramo sve to da odradimo zato što nekako sve to što nas u životu dešava treba da ima negde svoju poleđenost. S druge strane, postoji, ja sam rekao da ja za života nikad neću htjeti da imam ništa na svom imenu. Znači, ako Bog da još nekretnina i svega što budemo uzimali, sve će da ide na Jovanu, to je jedini razlog zašto ja možda ne bi kao da se mi... Aj, pomislim s tom zbog para, brate, nemoj to. Da, brate, znači ja znam da si ti sa mnom zbog kinte, zato što ja se okrenem ispadne mi 100-200 evra, više ni ne pogledam u suštini. Zato što ja sam momak koji je konstantno pod nekim tužbama, izvršiteljima, te sud jedan stiže, pa onda i sporazum o priznanju krivice, pa... I ja konstantno... Nije. Uglavnom Dejan ima najviše kazni u saobraćaju. A dobro, ali konstantno mi se nešto dešava. A onda je bilo to oko snimanja emisije. S obzirom da planiram opet da se počnem baviti snimanjem emisije, tu jako lako dolazi do tužbe, jako lako dolazi... Što je slepila kosa ako... Vrati, usred priče o kosi. I tu konstantno dolazi do određenih stvari koje ja ne bi nikad da mi se stavi šapa. Šta se desilo? Desilo se to da kada sam uzeo auto, dobio sam da platim, imao sam dve neke ogromne kazne. Ogromne. Jedna je bila
300 i nešto, tad mi je bio blokiran račun od izvršitelja i onda posle njega je odmah došlo još neka, ne mogu sedim isto za šta je to bilo. Iste sekunde, to je razlog zašto, na primjer, iste sekunde mi je stavljena ono bukvalno šapa na auto. I sjećaš kad dolazili? Da. Dolazili su jedan i drugi izvršitelj da mi nose auto, dolazili su sa ključarom, policijom, dobijem onaj papir da su me tražili su auto, da, mislim, iskreno da vam kažem, ajde neću tu da komentarišem sad ovde, ali malo mi je čudno da dolazi neko da mi uzme auto, brate, ono, došao ključar, lik dobija, ono, mislim, lud. Jo, jeste, sećam. Seš, pa onda onaj kad je urlo ovde da kapi, da Eviću, ja izleteo. I to je razlog zašto ja planiram stvarno da zaradim velike pare i imam neke predispozicije i otvaraju se neka dobra vrata gde će biti stvarno dobra količina. I ne bih želeo nikad da dođem do toga da me neko tuži, da mi se nešto desi i da ja moram da razmišljam šta će, kako će, razumeš, ne bi da mi se pleni imovina. Tako da to, rekao sam šta god, imam evo auto i njega ću isto da sklonim sa sebe. Ne treba mi ništa, imam telefon, to mi je dovoljno, tako da u suštini ako bude nekih kazni, tužbi, da me neko tuži, da ne znam šta. Dejan Dragojević je clean. Pa majke mi, mislim, to ja razmišljam tako zato što, šta meni znači sad, ja kao stavio si sve na svoje ime, a ideš u sve neke poslove i na kraju šta? Ništa, brate, rizik ti, razumeš, ono, strepiš, brate, da će da ti dođe plava koverta i da kaže na taj i taj objekat stavljena je zabrana. Tako da to su neke stvari jedine zašto možda kao bi ja neke naše životne preskočio, ali u suštini kao vidjet ćemo šta će biti. Ako mi iko razumeo. Koliko je volim. Pozdrav za vas. Aj ti pa ću ja. Opet šta ste koristili da se desi, znači to sam sad malo ne, stvarno što se toga tiče, pišite nam, odgovorili ste i poslat ću vam sliku tih lekova. Šta, kako 10% baterije nekakve? Pa dobro, snimam. Jesi venčan šerijetski sa ženom? Sigurno jesi, ali eto da pitam nešto, selam. Brate, vrhunsko pitanje. To su nevjerovatna pitanja. Da ljudi toliko šta sam ja prokomentario, šta sam htio da prokomentarišem? Pošto ajde više su ljudi koji su u islamu, pa oni se opipavaju da li ovako, da li onako. I onda sve vide i sve komentarišu, da li je pesma, da li je ovo, da li je slika, da li sam levo, desno, da li sam krenuo prvo da obuvam levu čarapu, desnu pa levu patiku, desnu patiku, da li je Jovana jela, nije jela ovom rukom, zašto nisi rekao isto. I onda dođem do toga da ja volim da pogledam na svetsko prvenstvo, na svetskom prvenstvu se reklamiraju kladionice. I onda kao poruka za sve te neke likove, da li pratite svetsko prvenstvo i da li znate da s time vjerojatno, mislim, kao, kad mi kaže okačim pesmu kao, brate, a znaš ti ne smije se sluša muzika, a njemu žena otkrivena skroz, pa brate, pokri ženu, ako već znaš propise, pokriš ženu i... Ali meni lupetaranje čisto. Da li se isplatila kupovina stare kuće? Jest. Jest, definitivno da. Pa jeste, pa iskreno jeste. Jeste. Ne kažem kao, kažem stvarno. Juče mi je izašao momak na internetu, ne znam, mlad onako, i pričao je koliko čoveku treba da započne, samo da uđe u proces gradnje kuće. Znači ti da bi ušao u proces gradnje kuće treba ti između 8 i 10 hiljada evra. Znači samo papirologija, dozvole... Znate sami kako to kod nas ide. Dozvole, to je znači bez priključka struje vode, bez kopanja, bez temelja. Znači ti da bi otišao da dobiješ sve te dozvole, da možeš da počneš gradnju, treba ti između 8 i 10 hiljada evra i pritom ti treba i vreme koje ćeš za to, plus ostale stvari. Tako da stara kuća se uvek isplati jer je ona legalizovana, ima priključke, ima iskopano sve tu, tako da stara kuća se uvek isplati. Vama ovo na kameri ja pokazujem realno dešavanje ove kuće. Vi ste mogli da vidite da smo upucali pare i da vidite samo gipsani zid, rekli bi wow. Ali ono što je jako bitno da su ovi zidovi jako dobri, ovi temelji su jako debeli, dobri, urađeni sa vrhunskim kvalitetom, gledali smo i nacrte skoro, juče. Tako da se isplati. Ovde kad se promeni stolarije, kad se promene neke stvari, jeste da je nezgodno što mi smo za ove pare mogli da uzmemo stan od 100 i nešto kvadrata, mogli smo da uzmemo dva manja stana, jedan da rentamo, mogli smo da uzmemo full namešten stan bilo gde, bukvalno smo mogli da biramo lokaciju, Beograd, Novi Sad, grad, bukvalno smo mogli da se sprdamo sa tim, jer stvarno su stare kuće u ovom delu Veternika gde živim ja, to je centar, jako skupe i sam plac je ovde jako skup.
Pa jest. Bukvalno ono, bez, da nemaš ništa, znači da nije ašao zakopan plac ti je ovdje jako skup. U ovom delu, ima da se jeftinije. I tako da se isplati u svakom pogledu, jeste da ima renoviranje, ulaganja, ali ja znam kad je David ušao u stan, isto je. Zove električara, hoću utičnice ovde, zovi da ti se namesti ovo, zovi da ti se odradi ovo, hoću da promenim pločice i ti kao faktički i tu imaš radove, hoću da preuradim zid. Dobro, pa svuda imaš radove. Pa uvek imaš radove, tako da ovo vama izgleda ovako jer Jovana i ja smo odlučili da zbog kontenta i YouTube-a i zbog svih nekih stvari koje vam se dešavaju idemo postepeno i polako sređujemo, znači bez žurbe, ali bez... Ali stvarno, ljudi, vi ne shvatate jednu stvar, da mi hoćemo da se ovo bukvalno uradi za mjesec dana, ovo bi se rodilo za mjesec dana. Pa zoveš firmu, brate, dođu u majstor i čao. Ali nije nam čar da uradimo to za mjesec dana, nego uradimo postepeno. Uradimo, evo sutra ćemo hodnik, završamo da naručimo, trebamo da vidimo gdje ko pravi to pomerite, kako se zove, nije komodu, nego... Kuhinju. Ne bre, kakvu kuhinju. Plakar. Ormar, plakar. Da vidimo ko to radi pomerit, hoćemo ovdje da uradimo, rekla sam vam u hodniku. Sve ide postepeno, nemam, nigdje ne žurimo. Pa da, slatki hvala. Da, to sam i ja dobijala, slatki pa ne, hvala. Ne žurimo za... Ne žurimo. Pozdrav ljudi za sve vas koji nas pratite, jako ste divni, dobila sam jako mnogo poruka u DM, stvarno ste divni. Ali vidi, ja sam rekao Jovani, živim za to, da, rekao sam joj, najveći čar života je kad stan dođeš, zakucaš ekser, promašiš, pokvariš, ispred, kad ti znaš da ti nešto od nule stvaraš, ja ne mogu to, ja ne znam da li vi imate taj osjećaj, ja imam taj osjećaj. Pa imaju ljudi koji su sami isto radili. Da, ja Jovani volim da je usađem taj stres, ona je mogla da se pravi gospodin i kaže neću, tako hoću vrate, zove majstor, neka dođu da radi, neću da radiš ni ti, idemo za Beograd. Bukvalno. Mislim, mogla je, ali me podržala... Mogli smo da otputujemo nešto, neko da ostane ovdje da radi, tamo je bilja, ona bi to nadgledala, ali prosto nije nam... Nije, zato što je, kad radiš, da bi imao taj lep osjećaj da je nešto toliko tvoje, je kada uđeš i ti sam znaš gde si povukla crtu, gde bušiš rupu, kako će u kuhinju okreni, pa ne ide, pa zovi, pa proveri, pa sam iskopaj, meni ništa slađe nema od ovih žuljeva što su meni ruke otpale od lopate, ne zato što sam ja lopato, nego jer ja znam da sam ja ovde kopao, jer ja sećam sa tatom kad smo radili kod babe pa Ćale, ja tako kad pričamo, pa kaže Ćale, jel se sećaš kad smo dole kod babe, ti i ja stavljali laminat, ja sam bio klinac. Ja sam tad pomagao Ćartu i ostane mi to nešto, kad dođem kuće pa kažem, ovaj zid sam ja radio, ovaj temelj sam ja radio, ono iza kuću i garažu sam ja radio sa majstorom, krov sam radio sa Draganom, gore sam razbio zid, znaš, ostane ti to nešto lepo. Da, ostane ti taj neki lep osjećaj od svega toga, kao kad se okreneš kažeš, pa ovo sam sve ja napravio. Baš je ono kao satisfakcija neka uživanja, životna, za nekog. Mislim, ko ima priliku, stvarno treba. Naravno, ljudi neće se naravno, razumijem ljude koji neće da radi, hoće da da pare. Naprimjer, David je taj lik. David je lik koji će dati 100.000 evra sada, doće za mjesec dana da uđe u gotovo. I on je taj, ja razumijem, brate, on je takav uvek bio. On je ostavi pare, brate, evo vam pa vi radite, a ja sam bio lik koji je volao da radi, pa da se pravi klopa, pa doručak, pa on piješ. Iskreno ja volim da radim, iako sam žensko, volim da radim. Znaš, neko nisu ni danas devojke žene kako su bile nekad, ne vole više ljudi da rade kao prvo. Pa zato ljudi masovno hrle ka stanovima. Jeste, nešto ih je sramota. Pa ima i toga. Ali mene uopšte ne, ja nekako živim kako želim da živim, ja ne znam da li vi to razumete. Meni se sve ovdje sviđa, ja kažem Dejanu 100 puta, ono kad se kupamo uveče, kažem njemu, meni je ovo kupatilo najlepše na svetu. Ali baš ovako kako jeste je naše. Kao što, na primjer, stan u Beogradu, realno, ja sam tu živjela pre nego što se upoznala s Dejanom, koliko, 4 godine, 5? 4 godine. Taj stan bukvalno nije specijalno, ali moj. Mi kad smo ušli u taj stan. I onda, ljudi mi ne shvatate, na primjer, kad ja uđem tamo. A što ti, ali mogu ja to? Da opičem za sebe. Koliko ja radost neko osjetim, vi niste svjesni. Kao da sam tu 50 godina. Ko da si rođena. Pa tako nekako. Ja, na primjer, imam lepši, kad odem u stan tamo, sve moje. Meni se uradi reset organizma. Da. Na sam udah. Na sam udah u tom stanu ja dobijem reset i to je neverovatno. I šta je poenta kad ja kažem ljudima kao oko klipova, da, zato ju uključujem da vidim da ćemo će se puniti. Šta je poenta? Želim da pokažem ljudima da stvarno, ali stvarno,
Nemojte da patite od Pinteresta, od luksuza, od A svi možemo tako verujte. Nemojte da gledate ljude na Instagramu, zato što to je 90% laž, niko to, ili su pod kreditima velikim, ili duguju na 100 strana samo da bi uradili neki zid, da bi slikali za Instagram, da bi imali, kao što imaju iPhone koji je tek izašao, nemam pojma, radi za 60-70 hiljada i ima iPhone od 270 hiljada. Ili plaća rate 12. Znaš, to su stvarno, ja razumem da ljudi žele da prate trend i to, ali negde kao kad živite sa osobom s kojom volite i planirate porodicu, neke stvari se malo gurnu po strani i postoje prioriteti. Da, ali realno mi ništa nismo gurnuli po strani. Ne, ali kao, nismo sad ugruvali razmišljamo na brdo strana i stvari za šta će nam sve trebati, jer nije poenta ni dati pare da bi meni neko na Instagramu rekao bravo, ja sad uzmem pare i da uložim u pločicu, u podno grejanje, bili bi komentari evo ga otkud mu pare. Da. A sad kad radimo ovako, što ne zoveš majstore? Neću da zovem majstore, ja ću lijepiti pločice sljedeće nedelje da vidim. Da, ali to je samo, mislim ne pravim se nikome, niti imam potrebu da se pravdam, to je samo naša želja takva i naš dogovor. Opet vam kažem, mogli smo sve da uradimo, bukvalno dođemo sve da bude gotovo, ja samo da pređem, da prebrišem i to je to, ali nismo htjeli. Nekako ovo je nama, daje nam neku čar svega ovoga i uživamo u tome i ko ne uživa, opet vam kažem, izađite, nemojte nas gledati. Nikoga ne prisiljavamo na ovo, a stvarno svako ko nas podržava, hvala vam. Ne, vidim ga, da. I to je to, nemam više šta da kažem. Ima posla ko hoće da radi i da se vratimo, nije greška što je kupljena. Ako postoji negdje da kupite, i verujte mi, nemojte da hrlite ka gradu, pokrećete se. Ako probajte da kupite kuće na periferijima, bolje verujte mi, mladi momci, devojke, žene i muškarci, lepše da kupiš negde kuću van pa da putuješ 15-20 minuta do Beograda, Novog Sada, do posla, da ti treba 40 minuta. A veruj mi, ti kad dođeš, ti imaš primjer, mi smo bili u Beogradu, nema parkinga, to su gužve, cene u onoj ideji, znači cene su podigli abnormalno, sve nešto pred istek roka, sve nešto polupokvareno, buđavo i nemaš uopšte nikakav izbor, nego ti je sve to nametnuto jer je grad. Sve nametnuto i sve preskupo i ti, bukvalno što kažeš da imam prisiljen si da sedneš negdje, da pojedeš nešto, da popiješ kafu napolje, ljudi, bespotrebno. Mi smo prošli pored 150 kafići su bili ljudi vole da sede po kafići. Ali ja ti kažem, evo, šta sam danas razmišljao, meni je žao što je došlo vreme gde određeni momci i devojke neće moći da se ostvare po pitanju stambenog pitanja, zato što je preskupo je, znači ti dobijaš kao 100.000 evra, ti ne možeš naći stan za 100.000 evra. Jeste, katastrofa. Nema, druže, kvadrati sad još više. I onda mi bude žao zato što ljudi masovno hrle ka gradu. A vole. Ne, okej je, zato što se sve dešava u Beogradu i Novom Sadu. A s druge strane, kad pogledaš, kad dođeš u taj neki period, bežat ćeš iz tog mesta i bit će ti lakše da putuješ, nemam pojma, da uzmeš Soko voz i da ideš do Novog Sada, do Beograda, skurblaće se, ima bla, ali nezgodno je zato što se dosta toga dešava u tim glavnim gradovima, a sve je preskupo. I meni je žao što je došlo takvo vreme da će bukvalno biti preživljavanje. Ljudi neće živeti, ljudi će se boriti da prežive. Ili ćeš da staviš sve na rizik, da se baviš svakakvim poslovima da bi uspeo. Tek će doći, ili, brate, tek će haos. Radi 2 posla da bi odhranio jedno dete, tako će doći period. I meni je žao toga, kad se uzme prosjek koliko prosječnoj porodici treba u Srbiji da bi jela, osnovno, burek i jogurt 3 puta dnevno, brate, treba ti. To je stvarno žalostno. Žao, preskupo je. I meni je žao stvarno ljudi, zato što dolazi taj neki težak period. Da, i meni je jako žao što svi mi mladi moramo da moraš da se polomiš leđa. Da se polomimo da bi se ostvarili, da ostvarimo neko po stambenom, da ostvarimo lupom kuću, stan, da imamo, da živimo neki normalan život, realno. A ko nije rođen, naravno, protiv srećnom zvezdom, što bi ja rekla, da mu roditelj sve napravi i da on bukvalno samo dođe i tu i ima pare, nekako, baš mi je žao, stvarno mi je žao. Vi ste meni super kao familije. Pozdrav, legendice! Dobro, samo da kažem da ste mi top, što se ne folirate, ne živite kao neki wow život, nego ste tako kao obični smrtnici. Tako je. To je poenta. Ali nije poenta, mi se stvarno ne foliramo, mi generalno tako. Ne, poenta je da neko primeti, razumeš? Da vidi da mi nismo fake. Pisali, da.
ljudi, mi stvarno tako živimo. Mi, mislim, opet možemo priuštiti šta god, ali nemamo tu potrebu kao da si mi nešto sad dođemo ovdje i kao vama snimamo Louis Vuitton papuču, torbicu, najnovija, bole me uvo, iskreno vam kažem. Živim kako živim i volim što ovako živim i što je Dejan takav kakav jeste, što nije opterećen materijalnim stvarima i to je najbitnije, verujte. Planirate li svadbu? Svadbu ne planiramo, protivnici smo svadbe, Jovana i ja, i ono 800 zvanica... Ja koja se ospevno to pitanje. Bukvalno, 800 zvanica, 2400 ljubljenja, to nam je stvarno previše. Nismo za svadbu, ja sam Jovani rekao, ako bi pravili nešto, pravili bi njena porodica, ono najuža familija i moja najuža familija. Ne ono sad kao neko koga nisi vidio 100 godina, nego brate, s kim se u poslednjih godinu dana od familije i porodice čuo i video, oni da dođu i to onda bude tamo negdje oko 50-ak ljudi, i ukupno i moji i njeni, a ništa lepše. Sve ukupno. I opet možeš svakome se posvetiš. I nazdraviš sa svima, i pričate, i jedete, i zezate se, i bacite fore, i upoznaje se familije međusobno. To mi je nekako onako, okej, ja to volim. Odo, svaka čast ljudima koji prave Suzana ideja, sestra je pravila veliku svadbu. Pa dobro, ima ljudi koji vole to. Da, oni su napravili ogromnu svadbu i bilo lepo. Bilo je lepo. Kako si prepoznao da je ona ta prava za tebe i kako ona prepoznala da si ti taj naj? To mi je jako dirljivo pitanje. Ja sam prepoznao, u tom periodu, ja sam bio kao pušten s lanca i bilo je ganjanja. I sad Jovana je bila osoba kojoj je bilo svejedno gdje ćemo se vidjeti, kad ćemo se vidjeti, kako ćemo se vidjeti. I mi kad smo se prvi put viđali, sedeli smo u mom raspadnutom nekom autu koji nije imao kočnice, ja sam išao do Beograda i kočio sam pod ručno. Nešto mu škripilo. Nisu mu radile kočnice. Bukvalno, kad skrećeš ovako, skrećeš ovako, sad se raspadao. I onda smo se viđali tako par dana na nekim krš lokacijama. Meni je to tad bilo bitno jer mene je cepala anksioznost, nisam hteo nigde, aj sad znam svako hoće da, ja sam tad izašao iz reality i svašta se izdešavalo. Jesi ti tad tek izašao iz reality bio? Ne. Prošlo je? Prošlo je par mjeseci. Da. Pa da, prošlo je par mjeseci. Da, ne mogu sad. I onda se, preko brate mili, a ona onako visoka, vitka, ljudi kunevam se, zategnuta kao pračka, ne grecke prste, zategnuta kao pračka. Ja vodim u McDonald's, ne jedem, to ima pomfrit, ne jedem burgere, to me goji ovo ono. Nisam ništa jela to. Da vidite sada mala šta radi, namaže plazmu na grudi pred spavanje, ovdje ovako namaže mlevenu plazmu da bi zaspala, kaže da se hidrirate. Mislim isto i kod mene. I baš je bilo specifično zato što je bila onako, baš je bila posebna. U moru tog nekog, u moru laži, ona je bila ono negde gdje sam pretpostavio da će biti ovo što je danas i stvarno, hvala Bogu na tome. Mislim, najviše zahvaljujem Bogu, zato što da nije Boga ne bi nas dvoje bilo, ali stvarno Bog pošalja ti ženu koja je, za sve je, uvek je uz mene, za sve me podržava, nema da ljubomoriše, da pravi neke scene, da što ovo, što ono, pogotovo kad je bilo i ono snimanje i sad kad bude snimanje, opet meni mora doći neka ženska osoba koja je i s ove strane i s one strane i da li se bavi ili ne bavi sumnjivim poslovima. Mislim, ja Jovana i kažem, brate, ako planiraš da budeš ljubomoran na nešto, od toga nema ništa. U suštini ljubomora nikom nije dobro donela, ovo su neki poslovi. Ne, kao, kad kažem ovako. I stvarno, nas dvoje smo se baš našli. Da, mi smo se baš našli. Baš Jovana je baš ono ladovina, a ja sam tenzija. Ne, ja sam 100 puta, dobro, nisi je, ja sam bukvalno, a ti to ja mislim, pričali smo o tome 100 puta. Da si ti bukvalno ženska verzija mene i ja sam bukvalno muška verzija tebe. Fali tebi još mnogo toga, da odeš u teretanu. Dobro, okej, ali kažem ti baš smo isti. Samo što si možda tenzičniji od mene. Ja sam rizik. Da. Ja družim oscilacije, ja sam amplituda. Ne mogu, ja bukvalno u fazonu, mislim imam vremena na pretek, ali ja sam u fazonu kao nemam vremena da se nerviram i meni to jako stresira. Ja imam vremena da se nerviram, imam vremena da proizvedem tenziju, da napravim tenziju. Ja sam kreator tenzije i frke. To niste u životu vidjeli. Možda da nema nikog, ja ću sam sa sobom da imam tenziju. Imala sam ja pitanje šta bi promenila ako tebi ti kod mene, to si malo malo. Šta bi promenila kod mene? Ajde ti prvo kod mene. Neću, ajde, nemoj to je ružno. Ajde, ja kod tebi, pa to što si tenzičan bez razloga. A nije prema meni, generalno... Ovako da, ja bukvalno tenzijaš sam sa sobom, da. Da, ja džangrizam. Pa to je to, tenziju i stres. Mnogo si stresna osoba. Ja sam baš stresan, ja sam ekstremno stresan.
To je to, ništa ne bi promenilo. Nemam šta, nemam nikakvu zamerku. Pa svaka čast, ja. Stvarno nemam zamerku s tebi. Ja imam, ali ne smijem puno da navrajim. Ajde, reci. Promenio bi ovako navike, ugradio bi mnogo veće samopouzdanje. Ne, ja sam bukvalno iskreno kažem. Znači, Jovana jako ima loše navike. Sve može za cigaru. Kiša da pada, led, sekira i da su cigare ostale u autu. Ona će lepo, gospođa, da se snađe, ako treba kosa sveža i šminka da pokisne, otiće do auta. A kad treba ujutru da se probudi da ide negde, ja ne znam kojom brzinom gasi alarm, u teretanu kao da ide u bojno polje, nikako da se natera, i ima tu lošu naviku, ne može sebe da motiviše, a na kraju kao ona vrhunski šminka. Ona kad je završila ono japansko iscrtavanje obrva, devojka, žena kod koje je išla da radi, rekla je, ajde ako hoćeš, jako lepo radiš, ako bi htjela da dođeš ovde u salon da radiš. Šta god da se uhvati, zna da radi. Ali da toliko neće i da toliko nema samopouzdanje, da je to neverovatnost. Nema jako je loše samopouzdanje. Mislim, nisam ni neki lik kao pun samopouzdanja, ali brate, ja ono kad se pali kamere, kad treba negdje da se pojavim, je moja energija izdominira. Jovana je onako pokunjena. Mislim da više pazi jesi. Mislim da previše obraća pažnju na to kako nju neko možda doživljava. Moguće. Naprimjer, mi odam u teretanu i ja pocepam te ljudi, ja grmim. Jovana je sedela 45 minuta na spravi, gledala je Anđelu i Nađu ili Levu Stanku, gledala je nekog... Ne gledam Levu. Gledala je nekog od youtubera. Anđelu i Nađu volim da gledam. Gledala je nekog od youtubera. Kažem, ali ne možeš trening da odradi, možeš ako si... Ja bih razumeo da nije bila sportista, profesionalno da nije igrala odbojku. Ali ne možeš, ona 45... I onda ona se stidi da ode do druge sprave. A nije. A jeste. A nije tako. A jeste. Ne kezi se, jeste. I ona u teretani, da vidite, kao muva u čaši. Ne zna gde će, ne, kao pauk. Uvati ćošak jedan, pusti mrežu i ona od početka do kraja u ćošku. Puni se. Tako da Jovana ima par stvari kojih mora da doradi, ali ja kod nje ne bi menjao ništa. Znači, postoje stvari samo koje treba da doradi, sve to može se koriguje, a ne bi joj menjao ništa. Zato što je ona najbolja ovakva kakva jeste. Samo je fale te neke finese, sve bi uradila za cigaru i za spavanje. Da toliko voli da spava. Ali kad kaže ovako, ustajemo negdje, i kaže ona, ja uzmem da klanjam, i sad ona tačno zna, to je 5-7 minuta, ili kad kaže ovako, ajde deki, kaže još 10 minuta do... Šta ti znači? Ako se nisi naspavala od 12 do 7-8 ujutru, 10 minuta ti ne može izvući pa da si uzela onaj super slip. Nije tako. To je bolest. To je moj bolest. Nije. To je od mame. Ovim putem se obraćam Jovaninoj mami. Da si je budila na vreme, a da nisi govorila neko otpava, ne mora na prvi čas. Sad ne bi ja imao probleme. Sad ja imam problem. Ali ljudi, ja nemam uopšte problem da ustanem. Ja imam problem da ustanem kad imam neku obavezu. Ja ovako sad da me probudite, lupam. Ne znam za šta, ajde Lupliću, daj da sedimo u dvorištu, ja bi ustala. A kad trebam negdje da idem, što meni ne odgovara, ja ne mogu. Idemo da vadi krv. Ustajemo odmah, što i sad, ja nju budim, ona kao... Ja kažem, ajde, ideš, znači, otišao sam u apoteku, uzeo sam onu bočicu za urin, idemo da izvadiš krv zato što ujutru ja idem u teretanu. Ona kaže ovako, ne, veruj mi, ajde bolje kad ti, kao ona meni kaže veruj mi, a već priča sa mnom 10 minuta, bolje je, kaže, i kad ti dođeš iz teretane. Ja kažem, Jovana, već pričaš, kakva teretana, znači, idem pa te vratim i to je to. Evo je, i čuješ. Ide, i onda posle, kad ustane iz sna, posle skonta da je u stvari i okej što je ustala i da nije ništa bilo loše, da nije izgubila ne znam šta u tom snu. I onda na kraju krajeva, to su te neke finese koje Jovana treba da doradi. Znam ja to, stvarno, to je katastrofa. I ja je molim, ja joj kažem, molim te, nemoj, učaurićeš se, mlada si, moraš se pokrenuti.
Ali ja zato je stvarno, negdje ja nisam... prvobitno bila priča pizzerije, prvobitna priča pizzerije je bila pošto završila je i napravili smo, od sobe smo napravili vrhunsko ono za šminkanje, sve smo ubacili, Da, gledali smo da ubacimo počela sam da šminkam, tako da znate, ako želi da se šminka, nek mi piše. Ali si ovo rekla, brate, traži posao, on nekad kaže, ajde ima kod mene, ti kaže, pa de baš mene od toliko ljudi. Napravili smo od sobe tamo za šminkanje i trebali smo da ubacimo za pranje kose i feniranje. Završila je edukaciju tu kod ove jedne najjače za japansko iscrtavanje. I onda sam ja video da u suštini mrzi je sve, ne da je mrzi, nego ne može se naterati, ono što sam rekao. I onda rekao, onda je kao prvobitna priča bila, ajde pizzeriju, zajedno, nek funkcioniše, ali da je sve na njoj. Znači da trpi ona da mora odustane, da mora da ode, da mora da vadi računa. I stvarno jeste. Stvarno jeste. E onda je došla trudnoća, pa se pizzerija negde i zatvorila, što mi je naravno drago zbog svega toga, zato što bila bi borba sada izgurati sav ovaj neki period i sve to negde što treba da se radi. Da. Pa što si ti tako krivo? Nisam. I bila bi baš borba izgurati sve i onda negde dobro je što se to desilo i mislim da je to najbolji korak, iako je gubitak velike investicije. I veliko ulaganje je bilo tamo, na kraju krajeva ne žalim ja, zato što ja sam rekao najbitnije je probati. Ono kao zbog čega žalim uvek kod mog tate i mame, kod njih najviše žalim što nikad nisu rizikovali, dali nešto, probali pa propali. Ali je bilo vreme kad si mogao da uspeš lako i onda ja ne želim da ne probam nešto. Svaki put kad budem imao dobru količinu para, ja već planiram ovako, treba da se pokrene podcast, tu nam treba dodatna oprema, tu opremu treba da sredimo stan za snimanje, treba da dokupimo još neke stvari. Sređuje se kuća, planiramo letovanje i planiram imam ideju za još jedan biznis, ali to mora da prođe ovaj neki malo period da bi se taj biznis mogao realizovati. Tako da, opet neću stati i opet ako bude trebalo, opet ću propasti. I ako bude trebao, ne znam šta, kontejner da stavimo ovde na vrh, ja sam Jovani rekao, srušimo kapiju, stave se kontejneri, brate, i otvori se neki biznis i ovde može da imamo, ili možeš izdavati te kontejner nekom za biznis. Tako da uvek se ima neki biznis i uvek ću pokretati biznis. Rekao sam Jovani, želim da uzmem velike pare, želim da zaradim velike pare, želim da imam ozbiljnu lovu, želim da obezbedim Jovani i deci sve na ovom svetu, porodici moje, porodici Jovani, zato što smatram da mogu i da mi se otvaraju tako neka vrata. I ja smatram da težim tome. Mnogo mi se sviđa ovaj tip videa. Sad vidim da smo... 47 minuta. Mislim, trebali su snimati odgovor na pitanja. Pa dobro, to su, klasika su odgovori generalno. Da, ali realno lepše mi je kad ovako pričamo s vami, kad ćaskamo, nego kad odgovaramo na pitanja, jel da? Pa dobro. Malo mi je lepše. Zato što uvek muslimansko, pravoslavno, koje će time dati, koje će ovo, šta će ovo, i onda kao... Ali lepše mi je ovako kad imamo kao tu neku komunikaciju, nego kad odgovaramo. A zato bi live bio dobar. Da, možemo i snimiti live. Hoćete nekad doći u Rože, to je od Novog Pazara sat. Pa što da ne. Mislim kad nas puti. Gdje sam ja sve obećao da ću otići, nisam mrdno iz Veternika. Samo da vam poželim puno sreće i mnogo sam srećan, pogotovo zbog tebe, deki. Hvala ti puno, legendice. Planiraš li neko putovanje? Planiramo. I imamo u planu negde da putujemo. Prvo smo mislili da bude neka egzotična destinacija, ali ne bi ni rizikovali, pa smo onda mislili nešto da bliže, ali čekamo nešto da se dogodi, pa ćemo onda da vidimo šta i kako. Ti čitaj, ja sam ugasila. Javno širiš veru, a dosta stvari nije tako kako kažeš i ne znaš lepo objasniti. Dobro, dođi pa nam objasni. Mislim, Dejan, meni ne moraš. Kaže, mnogo neispravnosti imaš. Ja uopšte ne širim veru, ja samo pričam ljudima. Da, brate, ljudi, ja samo ljudima pričam da uopšte nije to što su pročitali u medijima. Ja snimam, prikazujem, pokazujem i želim da pokažem određene lepote i kako ja to doživljavam, da bi ljudi koji mene prate prihvatili ljude koji dolaze, zato što smatram da negdje danas si lud ako ne možeš da prihvatiš nekog koje druge vere. I onda ja gledam da napravim neku sredinu i da ja ljudima pokažem da nije ono što su pročitali, da nije da si opasan, da ne kažem kojim stvarima, da moraš da ne znam šta je, zato što sve priče i izmišljotine. Da. I to je jedino što ja radim. Ja ne mogu nikad, jednog trenutka kad budem odlučio da širim i prikazujem i pokazujem, ja u tog trenutka Jovana bi morala da bude pokrivena,
ne bi mogao da snimam sve što snimam, ne bi sedio s ljudima s kojima sedim i ostalo. Ja toga ne mogu da se odreknem i ja živim negdje od 100%, ja sam negdje između 40 i 60 variram, tako da ja... Tako, zašto bi kog interesuje? Ne, ali ja tako funkcionišem i ne želim. nego ja kažem, to su moji dani. Ja gledam da ispuštem ono što mogu, ono što ne mogu. Ja da sam trebao da budem veliki vjernik, vjerojatno bi mi Allah dao da sam rođen negdje u Saudijskoj Arabiji, ali nisam, brate. Rođen sam u centru Novog Sada, tačnije u prigrađu Novog Sada, sa ocem Goranom, majkom Biljanom, koji su pravoslavni katoličke veroispovesti, tačnije ni određene vere. I to je moj život. Ja da sad menjam, da idem negdje da živim, da bi meni neko od komentara rekao bravo deki svaka čast, a on ide pije, kocka, znate kockare, pogotovo sad zbog svetskog prvenstva, ko se kladio, ko je pio, i onda meni dođe da govore šta bi ja trebao. Ja onako koliko mogu, alkohol ne pijem, svinju ne jedem, klanjam. Meni i sutra da se pije alkohol, ja bi uzeo pa popio. Mislim, ne bi pobegao od toga i ne bi sigurno vodio borbu sa samim sobom. Joj, moram. Da ja vodim borbu, da me nešto hoću, a da se na silu zaustavljam, ne brod. Cirnem, pa, estakfiru, Allah, oprašta pa makar bilo koliko morske pjene. Tako da to su neke određene stvari, da smo trebali svi da budemo vernici. Kaže da ste svi vernici, Allah bi uništio taj narod i stvorio bi drugi koji će biti nevernički, da bi mu tražili oprost, da bi se klanjali i da bi molili i da bi ga veličali. Tako da to su neke stvari s kojima se ja vodim i imam određene granice koje ne želim da prelazim i određene granice koje neću sebi da zacrtavam, zato što je rekao neki šejh koji je svoj život posvetio veri. Znači ja kad bi to uradio, ne bi mogao da funkcionišem po ovome danas, zato što je kod mene dosta stvari. Ja živim, generalno kad pogledaš, ja ne bih smeo da živim od pravoslavaca. Kad ideš po verskoj nekoj toj ozbiljnoj, to što meni govore, ja ne bi trebao ovdje da zarađujem, niti da zarađujem od određenih ljudi, niti sa njima da sedim, niti da pokabala, ali to su duboke priče koje ne možeš nikad istarati na kraj. Imate Saudijsku Arabiju, pa tamo imate i Heineken, imate McDonald's, KFC, u Dubaju imate, uskoro kreću i najveće kladionice, imate posebno mjesto gdje u Dubaju možete da kupujete čak i svinjetinu, u marketima poseban deo, u svakom marketu poseban deo gdje možete da kupite svinjetinu, tako da se i tamo mijenjaju određene stvari, zašto ne bi Dejan Dragojević, rođen u Veterniku 1925. od oca Gorana i majke Biljane, brata Davida i sestre Zuzane, koji u ovom videu želi da poljubi svoju najlepšu polovicu. Samo se ljudi, brate, odeš pa šalje ovom princu poruku, što si dozvolio svinju u Dubaju. Čekaj, Pa majke, prelepi ste. Pa zato što sam tako jak. Hvala puno. Pa negdje to je to. Pa da. Ime, vera, šerijatski, da li ste venčani, šerijatski, ime, vera, ime. I eto. Pa to je to. Mislim, generalno 53 minuta. Ljudi, hvala vam što ste uz nas, hvala što nas pratite, izvinite, nemojte šta zameriti, halalite ako smo negdje šta pogrešili. Hvala što ste uz nas, hvala na lepim komentarima, hvala na lošim komentarima, mi smo onakvi kakvi jesmo i ne kajemo se zbog toga, volimo se zato što smo iskreni i realni. Ljudi će ti uvijek naći zamerku, tako da šta god da sad želite u ovom trenutku da odradite, nemojte nikom govoriti i nemojte da razmislite šta će da vam kaže bilo ko u okruženju, zato što će nam uvijek neko naći zamerku i reći nemoj ti to. A verujte mi, svi koji su izbojkotovali nemoj ti to su uspeli u životu. Slobodno radite šta vam se želi, nemojte da propuštate priliku za bilo šta, jer će se otvoriti neka nova prilika, a za propuštenom prilikom ne možete se vratiti. Šta god da vam se ponudi, šta god da mislite treba, naravno u okviru vaših mogućnosti i onoga što neće vas pokolebati i napraviti problem da trpe drugi ljudi, nemojte nikad da trpi neko zbog vas, ali posvetite se da napravite lep život. Pa i ako, ja sam Jovani rekao, ako bi se ikad ukazala neka prilika, da moram, da sam godinu dana pod nekim turbom, tamo vamo, dolazi kući i radim, polomit ću se, ali znaj da ćemo posle te godine da živimo mnogo lepo. I probajte da se potrudite zajedno ako imate uslove i mogućnosti i vremena, da nešto zajedno stvorite, zato što će biti mnogo lep život i nećete imati stres. Tako da ne padajte na negativne komentare u okruženju, jer verujte da će vam uvek neko zaviditi, uvek će imati loše mišljenje i da uradite najbolju i najplemenitiju stvar na svijetu, neko će reći da vam je to fake. I klonite se loših ljudi i ljudi sa lošom energijom. Ne možete se kloniti njih, nemojte se kloniti